E, dragi gledalci, moj današnji gost Gute Marinković. Gute, zdravo, dobrodošao. Zdravo, zdravo si Miša. Znate kako, nešto me sad zaintrigirao. Kaže, kada si me zvao u emisiju, Garant si čuo. I sad ja njega pitam šta sam čuo i on neće da mi oda tajnu. Čekaj, ja sam običao samo, koja me kamera snima sad da vidim? Da se javim samo mom sinu. Ćao, Maksime. Ćao. Ćao, Maksime. Evo, tata. Pa ima svašta nešto novo. Tražim pesmu i... ne znam, mislim, ima tako neke nove stvari koje ne želim još da pričam. Znaš, nije se to da još... Da se ne izjalovi ono pa što da, bi rekli, da. Znaš, ali uglavnom, eto, neko drugo takmičenje u pitanju. Eto. To ću ti samo reći, pa nek ti malo ovaj... Pa Eurosong, pa Beovizija. Nema veze s pevanjem. Nema veze s pevanjem. A takmičit ćeš se? Da. Neko kuvanje? Razmišljaj. Dobar sam u kuvanju, moram da priznam, ali nije to. Nije. Kako drugo takmičenje? Nećeš valjda neko drugo takmičenje da ideš sada... Razmišljaj si niš, ajde. Čekaj, takmičenje možda bude nešto oko dece. Ne. Takmičenje... U kuvanju? Nije. Takmičenje u seksu? Takmičenje u... Pa sad, izvini, ja idem, nabrajam. Nisam čuo za to takmičenje, ali... Nisam čuo za to takmičenje. Da, nisam čuo za to treće takmičenje. Ideš u Survivor? Jeste. Jeste? Da, ali sad se prijavio, prošao na taj prvi casting i ovaj, vidjet ćemo kako će nadalje da bude. Gute, kad se skineš pa kad žene poče da lude. Ali prvo što su me pitali na castingu je bilo, zašto si tako mršav? Da? Ja sam rekao da ne vežbam toliko u posljednje vreme i da sam malo opustio mišiće, ali vraćam se u formu polako. Kad se skine mišiće, mišiće se dignu, reci ti njima. Znaš šta, ali to je stvarno, ako ćemo iskreno, negde najzdraviji reality. Pa, ja bih rekao da. To i, eto, ta emisija i još jedna za koju bih onako baš volao da se prijavim je tvoje Lize zvuči poznato. Da. Te dve emisije su mi onako nekako... Super za mene, čini mi se. Da, ali čekaj, kada si gledao Survivor i kada si video kako sve to tamo deluje, je li imaš negde onako malo tremu, gde sve ideš, kako pa, to sve izgleda? Prvo zbog porodice, znaš, ono, konstantno smo zajedno, da. Svo troje, i onda bi bilo sigurno malo teško da se odvojim od njih u početku, ali kontam da bi se navikao na situaciju, na onu prirodu i sve ono tamo što me čeka. Mislim da bi se snašao. Da, ali ti znaš tamo da su nastale razne varijante i tamo je ljubavi bilo i tamo su se upoznali. Jeste, tamo. Znači ti ništa, ićeš zatvorenih očiju što bi rekli kad ove... Pa naravno, nego što idem eto, čisto da iskusim, da vidim kako je iskustvo. Da. Mislim idem, ko zna da li čekaš, ću otići, da ne ide. Zato i nisam htio da ti kažem malo pre, ono... Ajde, možda se izjalovi nešto, da. Ali... A reci mi, kada razmišljaš, šta bi će ti tamo biti najteže ako odeš? Pa, mislim, hrana. Isto i ja, da. Mislim, meni hrana. Bi isto bila hrana. Da, pošto ne vidi se po meni, ali ja mnogo jedem. Mnogo. Još pogotovo sad, onako, ne vežbam, ali i majka me malo, ono, pre neki dan pitala šta ti je, zašto si toliko mršao. Ali ja se osjećam lepo u svom telu. Da, koliko imaš kilograma? 77. 87? 77. 77? Da. Pa dobro, za tvoju visinu. 183 sam visok, tako da, ono, fino se osjećam, kažem. Lakše sam sam sebi. E, ali kad se otišao Survivor, mnogi su se drugačije vratili. Sećaš se Gote Tržan kako se vratila, totalno drugačije. I neki su promenili kako se razmišlja. Nekako sve se nešto izmenilo kod nekih ljudi. Pa mislim da se onako tamo cene neke manje stvari. Znaš, kada ti nemaš konstantno, ne znam, one uobičajene stvari koje imaš kod kuće, vodu, hranu, ne znam, smeštaj. Pastu za zube. Pastu za zube, šampon. Razumeš, ono, treba da se cene i te male stvari, valjda. Da. E, ovako, a što se tiče muzike, ti si bio zapažen zaista u Zvezdama Granda kada je bilo takmičenje i Ana Bekuta je zaista onako bila veoma ponosna na tebe i lepo ste radili. Ti si imao tu stvarno neku, imaš opuštenu tu energiju, blagu energiju, baviš se decom, naravno, vidimo mnogo na Instagramu da posvećuješ vreme svoje porodici, pogotovo sinu i tako dalje. E sad, koliko ta energija, ta tvoja energija koja je tako blaga, je dobra možda za estradu ili ne? Pa,
kao, pričali su mi u početku da trebaš da budeš malo bezobrazan, da trebaš da budeš, ali jednostavno kad nisam takav, šta da radim? Mislim, ja promovišem ono što jesam, volim to što radim, volim što sam eto, i vaspitač pored svega, da. Što radim sa svojim sinom, sad za estradu. Eto, nekako, sve to ide nekim, možda, da kažem, nekim sporim tokom što se mene tiče, ali ja se stvarno nadam da ću onako jednog dana imati iza sebe dosta divnih pesama koje će, eto, narod da pamti. Pa to onako godine. Eskalira u jednom trenutku i onda pa pređeš u umetnost jednu jest, vrstu, znači jest, ti si meni negde takav. Pa da. Da, više nego neka, da kažem, komercijalna muzika. Da, pa sećaš se i Svilara, pa tako, to je ta neka meni varijanta koju bi ti možda i mogao. Da, ali uzem jako Sergej Četković jer da. Nekako najviše bih volio na njega da se ugla... Mm-hmm. Mislim, ne kao on, ali poput njega neki put. Da. A koliko si spreman... Nema tebe u skandalima, ali koliko bi bio spreman zarad, ajde recimo, novca, hita i svega ostalog da uđeš u neke onako malo žešće priče, tabloidne? O, ne bih ulazio. To zaobilazim. Zaobilaziš? Zaobilazim. Nisam ja. Evo, za prvu pesmu, kada sam je izbacio, pošto je nju prvo otpevao Kiki Lesandrić. Znam, da. Znaš, za film Oproštaj Anđela i neki novinari su htjeli da pišu kao kako sam ja njemu ukrao pesmu, pa su mi slali te tekstove da vidim, ali jednostavno nisam ja to da sad ja pravim neke neistinite priče i da privlačim pažnju tako na sebe. Da. Stvarno, a ulazak u neki reality? Ne. Nikako? Ne. Znači, zato što vidimo mnogi ljude koji su ušli, neki su napravili posao, neki nažalost nisu, ali ja mislim da je ovo sada dotaklo svako dno, tako da Ja sam neko ko želi da promoviše eto, neko, tu neku kulturu i lepo ponašanje, stvarno, jer sam to ja, tako sam vaspitan, želim eto, da me ljudi gledaju na taj način i... Mislim da neki reality, evo, ne znam da je sad neću da imenujem, ali to nije za mene, stvarno. Da. Nije. Survivor jeste, na primjer. Da. E, sad ti meni reci ovako, da li ti nekad vičeš? Viču. Vičeš? Da. I ja tebe? Pogotovo na sina. Nemoj to, nemoj ovo! Ali dobro, on je sad u toj fazi gde želi sve da ispipuje, da istraži, ali, Bože moj. A jesi strog otac? Pa nisam strog. Nisam strog, ali trudim se da budem autoritet, eto. Da, pa moraš. Da, mislim, Elena je tu da pruža neku, više neku, da kažem, ljubav i, mislim, i ja sam, naravno, nego ona je tu neku majčinsku stranu, a ja sam kao malo glasniji, da kažem. E sad ti meni reci, kada je Elena u pitanju, jer ti je žao što nikako nije uspela da se dobro plasira u Zvezdama Granda? Ona je stvarno dobro se pokazala i sve, ali prosto nije nešto više. Da, posljednji put je onako, posljednjih par krugova je bila baš onako sjajna i ne znam, baš sam onako ponosan na nju, ali Bože moje, eto, ako se nije desilo to polufinale ili finale kao i meni, ne znam, više sam ponosniji na one njene pesme koje ima u Makedoniji. Ima maltene ceo album i tu su stvarno dobri muzičari i poznate face su je, onako da kažem, pomagale i radile sa njom. Mm-hmm. Darko Dimitrov i... Ozbiljni su da, neki ljudi. Ali, kažem, više sam ponosniji na te njene pesme nego na sam uspjeh u Zvezdama Granda, jer može ona i opet, mislim, opet da se prijevi, nije to... nije problem. Da, nije problem. Jeste razmišljali nekada da ukrasite možda glasove, da napravite neku duetsku pesmu? Razmišljamo to o tome, da, konstantno i baš onako tražimo autore, konstantno mi pišu, konstantno smo tamo, vamo, zovemo, pitamo, ali još uvijek nismo našli ono pravo. Gute, je li teško? Evo, ja nisam pevač, ali je li teško naći jednostavno pesmu koja ti se sviđa? Kažu da je kriza autora. Je li to istina ili ne? Pa, ne znam sad
ne znam stvarno šta da ti kažem. Ako neko žuri sa ciljem da izbaci pesmu što pre, mislim da je to, kako da kažem, neki pogrešan smer, ali evo, ja sam pre 2 godine izbacio pesmu u septembru mesecu i još uvek tražim nešto što, mislim, imam u fioci. Sa Antonijom Krištofićem sam onako spreman da odradim jednu super baladu, ali ne bih da mi druga pesma bude, da kažem, opet nešto sporije, već da bude neki brži ritam. Tako da mislim da za sve treba onako vremena i taj pravi moment da se dočeka i sačeka. A da je kriza, pa mislim da nije. Nije. I ima talentovanih ljudi. Da. E sada, kada su klubovi u pitanju, stvarno se menja to nešto. Kažu, bez narodnjaka se na kraju ne može. Neki opet, evo, ako uzmemo Beograd, možeš da odeš i da slušaš sve moguće žanrove. Ali šta je ono gde zaista najviše dobro, najviše prolaze pevači, sa kojom vrstom muzike i gde je zarada? Pa zarada je u toj, eto, nekoj narodnoj muzici, finoj, tipa Miroslav Ilić, Marinko Rokvić. Mislim, to ja volim da pevam i nekako i uživam u tome i lepo zaradim, da kažem, sa tim pesmama, tako da jednostavno ne znam šta se sluša sad u Beogradu i u klubovima, jer baš odavno nisam radio neki klub u Beogradu, jer uglavnom u posljednje vreme radim proslave sa mojim Paket aranžmanom. Pozdrav za Paket aranžman. Pozdrav. I za drugu porodicu pozdrav. Tako da, eto, to je neko moje razmišljenje. Ne znam, stvarno, moram da ti kažem da sam sad u subotu radio prvi put svirku sa ženom. Stvarno? Da, i bilo nam je baš divno. Bila je neka klavirska varijanta, nas dvoje, klavir i onako, baš onako fina atmosferica. Znači, prvi put ti supruga. Da. E sad, ti meni reci, da li postoji ljubomora? Kad odete tako malo negde, pa gledaju muškarci nju, tebe žene, javne ste, imaš neko malo onako? Uglavnom pričamo o tome. Ona meni kada dođe kući kaže, jao, dosađivali su mi. Pa ja ispričam neke svoje priče, ali uglavnom to je sve normalno i mislim razumemo se što je najbitnije. Tako da nema neke preterane ljubomore. Ima, trunka neka, zato što je volim, ali... Nije ona bolesna ljubomora, da. Da, nije ona bolesna. E, pa dobro, to je najbitnije. Ali reci mi, kada su vas pozvali za tu varijantu, to je verovatno bila neka specifična svadba, je li tako? Kako? Ta svirka koju ste radili sad. Ne, to je bio jedan onako fin restoran u kome smo, nije bila svadba. A nije? Aha, samo ovako. Da, ovako, kao fazon... Neka opuštena varijanta. Jel možemo samo da zamolimo ove ljude koji šetaju i ometaju nas malo u live programu? E, tako da nastavimo dalje. Fino je bilo, laganica. Uglavnom su bile neke sporije pesmice i baš smo ovako uživali. Ja i ono, ovako nam je prošla svirka. 3 sata, ovako. Pa dobro, uživanje, zaradi se i to je to. Da. Reci mi, gde dečkića ostane kada mama i tata rade? Pa, ili kod babe i dede iz Makedonije, ili kod mojih roditelja. Tako da imamo tu pomoć, mada ni jedni ni drugi roditelji nam nisu u Beogradu, pa se malo više vozikamo. Posljednje 2 puta su dolazili njeni roditelji iz Makedonije, pa sad ćemo ići malo do mojih u Miletić, tako da... Dobro, nije mu dosadno, navikao se kod njih i to je najbitnije. Voli da putuje, voli svoje babe i dede, tako da super je babama i dedama, super je njemu. Tačno. I reci ti meni ovako, za kraj, kako i podnosite sve ovo što se dešava par godina unazad, ova korona i to, koliko ste uspeli negde da se uskladite sa svim tim stvarima u životu? Pa nekako u samom jeku korone, kada je tek počelo... On se i rodio. On se i rodio, tako da nekako nismo previše obraćali pažnju na te neke spoljašnje stvari i okolinu. Fokusirali smo se na njega. Brzo je prošlo to sve nekako. On je izrastao, evo, dečkić od 1,5 godine skoro. Tako da nije nam bilo teško. Ne možemo da se žalimo, stvarno. Ono, nekako... usmirili smo se ka njemu i eto, i dalje nam je on neka zvezda vodilja, što bi se rekao. Tačno, tačno. I jednostavno neke druge stvari se onako... Pa jeste, i ne gledamo televiziju, više gledamo crtaće. E, da.
Znači, ne opterećuješ sebe uopšte. Pa, ne, ne. E, pa to je najbitnije. Znaš šta? Želim ti da uspeš ovo sa ovim, sa ovom zamisli da odeš u Survivor i jednostavno da te gledamo i da to bude onako... To će ti dobro doći i u karijeri, a ja mislim da će i na nekim drugim stvarima, onako u glavi ćeš raščistiti moguće neke stvari. I naravno, to je veliko iskustvo, to je sigurno. Hvala ti. Gute, slušamo sada tvoju numeru, hvala ti na ovom razgovoru. Hvala ti. I vidimo se posle Survivora. Ajde, daće Bog. Daće Bog. Da.